I ćao ljudi, dobrodošli u novi video, znači jedan specijalan serijal pravimo. Znači u McDonald's idemo, testiramo svaki McDonald's u svakoj zemlji. Znači i Burger King naravno, Burger King se tu negde nalazi, njega ćemo da nađemo kasnije. Hoću da probam, znači danas se nalazimo na Kipru, danas je 2025. godina, ne znam kad će da izađe sljedeći video. Znači 2025. godina negde 30. i 29. jul. Da, idemo da probamo prvo McDonald's na Kipru. I posle tamo vidjet ćemo negdje gdje budemo otišli, tamo ćemo da probamo sljedeći McDonald's i Burger King. Najverovatnije ću da sklopim i Burger King i McDonald's u jednom videu, to ne znam, to ću da odlučim ja kasnije. Ovo možda i ne budem sad ubacio da vi to čujete, ali ako budem se ipak odlučio da vi to čujete, čućete. Znači idemo sad u McDonald's. Ajde. To je hladno, lepo, brate. Au. Ajmo ovdje, vidimo start menu, login, start order, nemamo ono ništa specijalno na aplikaciju, skip login, take out, to ćemo napolju da jedemo, da najbolje napolju, eat in, to možemo i napolju, sad ćemo da jedemo, da rekli smo burgeri, sandwich meals, what's new, brate, evo ga, burgeri su tu. Znači, rekli smo chicken burger, ovo moram da probam obavezno, što je skup, 2,70, dobro. Cena, znači cena isto da vidimo gde je najjeftinije isto, to je jako bitno. Cheeseburger, jedan da uzmemo. Što se toga tiče, to su standardi, to ćemo da probamo. Vidimo, majke ti, ima i ovo. Hoćeš tebi da uzmemo ovo možda? Medium. Regular. Ljudi, seli smo. Sad smo naručili, znači kao što sam rekao imamo chicken burger. Šta je ovo junior, brat? CHBRM deal seriji. Ako sam stavio regular ima da mi daju junior sandvič, šta? Nemo me sprdaš, brat. Ništa mi jasno nije, dobro? Evo ga, znači, to što smo naručili, to je stiglo. Znači, 11 € je ukupno sve koštalo. Treba da nam da dve one plate, nema veze. Ovako, šta je šta? Čekaj da otvorimo. Piće imamo, vidimo šta je ovo. Ovo je chicken burger, izgleda. S majonezom, ovo je tvoj. Ovo bi trebalo da bude moj chicken burger. Ok. Unlucky. Ovo je cheeseburger. Ništa ni drugo nismo očekivali od McDonald'sa. Isto smo naručili ja i ti, brat. Ja sam bukvalno naručio isto što i ti, a platio debelo, nisam dobio ni piće ni ovo. Znači, da sam uzeo meni, dobili bi isto. Ja sam mislio, kad sam naručivao, da je ovaj chicken burger drugačiji nego ovaj ovdje. Inače, dali su nam dve porcije isto, za iste pare. Čak i više sam platio, ja mislim, 2 ova burgera, nego 2 burgera sa pomfritom i Coca-Colom. Ovim Coca-Cola Zero, da. Ok, nebitno. Znači, ljudi, ako dođete na Kipar, znate da nemojte naručujete ništa posebno. Znači, probamo chicken burger. Mršavo meso. Evo tebi ovo mršavo. Izvolite. Pošto je isto. Znači, bukvalno mršavo meso, ljudi. Ništa specijalno. Znači, nemam potrebe da vam pokazujem. S majonezom je. Kod nas u Austriji je sladak kečap. Ljud sladak kečap, to je brutalno. To je nešto najlepše što sam jeo, bati. U McDonald'su, mogu reći iskreno. Ništa specijalno, bukvalno. Najgori, bate, do sad chicken burger koji sam jeo. Tebi? I tebi, a? Pa. Sos. Majonez? Katastrofa. Pa će ovo da namažemo unutra.
Burger King će sigurno da bude bomba. Hoćeš ti isto tako? Hoćeš kečapa? Ha? Možemo odmah da idemo u Burger King da snimimo oboje. Što ovo nije ni zašto. To je onaj sos. Sličan. Daj da ti sipam. To je sličan onaj sos. Bukvalno skoro 1/1 isti. E sad je bolje. E sad bi mu dao 4 zvezde više. Znači bio je 1 od 10, sad je 5 od 10. A bolje sad? Nije, a? Iskreno, meni sad bomba, bad. Nećeš? Pa jedi ovo. Daj meni sve. A ti Burger King. Da pokažem kameri. Gledajte ljudi. Znači bukvalno suvo. Ne može suvlje da bude, bati. Znači katastrofa. 0. Moja žena se plaši da jede. Nećeš da jedeš? Ne? Ona će u Burger Kingu da jede, vupe. Da nije ovog sosa, ni ja ne bih jeo. Nijen. 1 bih pojeo, ali 2 ne. Što je to ovo suvo koji kod mene, bukvalno nema, ima kečapa, ali s druge strane. Suvo. U Srbiji je McDonald's jako drugačiji, pogotovo ovaj chicken burger. Ne znam kako se služi chicken burger u Srbiji. Ako vi znate, pišite u komentare. I koji je vama najbolji McDonald's? Gde ste putovali, koji ste jeli, bate, koji vam je bio najbolji? Ja se ne hlanim po McDonald'su. Evo sam radi klipa ovo već odradio. U McDonald'su samo chicken burger kupam i to u Austriji, u Beču. Ali kako su digli cene, nikad ne idem više tamo. Kod nas je pre koštao cheeseburger, bate, €1. Sad je išao negdje preko 2 €. Chicken burger je koštao kod nas €1.20. Ili €1.10, €1.15, €1.25. Tu negdje tako nešto. Sad košta €3.20, €3.30, ako ne i 3.50. Iz tog razloga, zašto, znaš kako to boli pre kad si platio 1 € sad mora da daš 3 put više. A kvalitet i porcija ostala ista. Nema smisla. S ovim je ukusnije mnogo. To su ti Amerikanci, bad. Sve, samo sos gledaju, bad. Sve sa sosom jedu. Pomfrit je okej. Ali još to ništa specijalno. Samo se pitam kako će da bude u Burger Kingu. Cola Light je okej, isto. Nije ona kao frutela, bad. Kako zove, Cola Vrnci. Dobro je. Vidjet ćemo gdje ćemo da budemo, gdje je sljedeća destinacija, gdje ćemo da probamo McDonald's. Ovdje mi se ne sviđa, iskreno, uopšte nije dobro. Razočaran sam jako. Sa sreće smo imali ovaj sos, inače bez ovog sosa ne bi mogao da jedem. Mislim, pojao bi jedan jer sam bio jako gladan. S obzirom da sam jako gladan, da sam ono bio sit, da sam prvo jeo Burger Kingu, da sam došao ovdje da probam, ostavio bih iskreno.
jedan kroz jedan. Ja ne ostavljam hranu, ali ovo bih. Mislim šta ćeš drugo da očekuješ od McDonald'sa. Dobro, jeli smo. Sad idemo da probamo Burger King. Ćao ljudi, dobrodošli u drugi video, znači testiramo Burger King, ljudi moji. Znači probat ćemo Whopper, probat ćemo još neki specijalitet koji se onako, koji ima svud redom, jel? Kao Whopper, možda chicken, da, nešto slično kontra od chicken, znači kontra od Whoppera, onaj McChicken, nije McChicken, nego, kako se zove, brate, ne znam, pokazat ću vam. Tako da, ajmo da probamo, ovdje ima ista akcija kao u McDonald'su, dobiješ 5,50 ovo. A tamo? Teraz. Pull je, vuci ka sebi. Pull. Push je kad guraš, ajde. Ljudi, evo, stigo je, znači, Whopper i Chicken Royal Long Chicken. Znači, to je standard koji ima svud redom. Tako da počet ću prvo sa ovim ovdje, sa Whopperom. Mi smo testirali McDonald's, ali, brate, ovo je porcija, brate. Ovo je porcija, buraz. Znači, ovo je porcija, brate. 7,40, 7,30 smo platili. Znači, meso je baš grilovano. Znači, kada otvoriš izgleda prelepo. 10 puta bolje nego u Meku, brate. Koja je razlika, brate, u ukusu. Lala. Ja sam pojela 4 burgera sad. I sad jedem ove. Razlika je iz dva sveta. I luksa se osjeti, brate. Bomba. Hoćemo da stavimo moje supruzi. Pošto sam pojeo, kažem vam, 4 sanda, nije moglo da nije bilo ukusno. Ovo će da bude ukusno, tako da sam ostavio pola. Ocena, bolje je od Austrije. U stvari skoro isto. Ocena, da kažemo, meso je mnogo bolje. Osjeti se jako meso. Ajde da kažemo neka ocena, neću da overhajujem, ajde da kažemo neka 8. Znači ovdje bi dolazio u fazom da jedem baš često zbog ovoga jer je preukusno. Ovdje imamo, znači, klasično majonez preko sa obe strane i meso. Nema nikakav paradajz i ovo, šteta. Whopper je ipak bolja opcija od ovoga. Ovo je samo majonez i salata. Wow. Meso je jako intenzivno i mnogo deblje nego u McDonald'su, 10 puta bolje. Ali evo, mi ne ocenjujemo se razlike između McDonald'sa i Burger Kinga, to se već zna. Znači, što se tiče testa, ja bih ovdje samo dodao i paradajz i malo možda je to nekog kečapa, ovo je baš nešto suvo, baš jako. Mislim, nije suvo, meso je sočno, pa mu ne daje suvost kao kod onoga što smo jeli. Sočno je, ali opet malo stvari ima unutra, tako da. Dobro je. Kakav je tebi Whopper? Od 1 do 10?
8 je? 7? Ja sam rekao 8. Pomfrit isto 10 puta bolji nego u Meku. Deblji mi je pomes. Pomfrit u stvari, pomes. Ja sam navikao, preko nas se kaže pomes. Pomfrit je jako dobar. Ona je bila gladna jako, nije mogla da jede Mek. A ovo je pojela sad celu polovinu. Hoćeš ti ostavimo ovoliko i da zagrizem još jednom. A je? Ja sam se najao ljudi, ali iskreno ovo bi bilo mnogo bolje da smo prvo došli ovdje, ali onda ne bi jeo McDonald's. Posle McDonald'sa da pojedem ovoliko, to znači da je dobro. A ocjenom za ovaj McChicken dao bih 1/4. Ti? Isto 4, da? Tako da danas najvjerojatnije neću ništa jesti osim lubenice. Gotovo. Ne smijem. Ovo je već 2000 kalorija. Sve sreće još i Cola Zero, pa zbog toga. Znači kečapa možda. Jebi ga. Baš puno kalorija ima. A ova kola osvežava. A da, Coca-Cola, mislim da mi je bila bolja u Meku. Slađa je bila u Meku. Ili mi se čini. Isto, a? Znam šta je problem. Spremila je piće, kad je spremala hranu, čekali smo fazor neki 4-5 minuta. Pa se otopio led. Pa je pustilo, pa nije toliko intenzivno bila, hvala. To je bio problem.